Nažalost, nova skupska većina ima jedan loš manir već od početka svog rada, a to je da pokušava da se ponaša drugačije nego što je to bila praksa u lokalnom parlamentu. Već evo, četvrta sednica gde opozicija je prinuđena da napusti, do sada je to bilo zbog nekih nezakonitih postupaka predsjednika skupštine, samo rukovodstva skupštine. Danas je razlog drugačiji, odsustvo medija, odnosno Alt televizije. Dakle, nešto se do sada nikad nije dešavalo, ni po cenu, kažem i kada je bilo kvara na tehnici, kao što je danas bio izgovor. Dakle, uvek se snimao tok sednice. Danas je rečeno da zbog razloga što je kamera u kvaru, što druga kamera ima druge obaveze, je prekidana, da kažem, snimanje sednice, i to vrlo tendenciozno u trenucima kada su govorili odbornici opozicije. Dakle, imali situaciju da predsjednik opštine izađe i kaže neke netačne podatke vezano za zapošljavanje u prethodnom mandatu i ostale stvari, onda se kada odgovara odbornici opozicije, kamera isključi i ode navodno na neki drugi zadatak. Mi smo proverili kod ljudi u Altu, dakle, kamera danas nije išla ni na kakvo drugo snimanje, dakle, vrlo namjerno je kamera udaljavana iz skupštinske sale kako bi, dakle, bilo sakriveno što će odbornici reći. To je zaista nerazumljivo s moje strane, i na kraju smo i mi i odbornici DS odlučili da u takvim uslovima ne možemo da radimo i da ono što treba da se iznese sa strane opozicije itekako bitno i za javnost, ne samo za odbornike skupštine opštine, tako da smo odlučili da u takvim uslovima zaista nema nikakvog smisla uopšte govoriti bilo što i ukazivati na propuste koje rebalansi, izveštaj, rebalansi i drugih preduzeća imaju, jer kažem, u takvim uslovima zaista je besmetno. To će skupštinska većina koja je nesporna usvojiti i ovako i onako, dakle, smisla ima ukoliko to javnost čuje, a odbornici će glasiti onako po naređenju stranaka, tako da s te strane nije bilo nikakvog smisla da se ostane dalje u sali. Da kažem, prvu polovinu ovog budžeta je trošila vlast u kojoj smo mi bili vodeća stranka, tako da s te strane nas interesuje šta će naravno biti dalje sa tim budžetom koji je uvećan značajno. To su sredstva koja smo dobili odmah početkom godine od budžetskih sredstava, ali ona nisu rebalansirana jer to ranija vlast nije imala potrebe da radi, tako da je nova vlast dobila nekih 209 miliona više nego što je to mogla da očekuje, tako da zaista mogu da se komotno ponašaju do kraja godine. Nažalost, ono što se radi s tim parama nije po našem mišljenju najbolje moguće, jer od 170 miliona koji su neki čist višak od transfera, svega 70 miliona ide u direkciju, dakle u investicije. Mada i te investicije nisu baš, kažem, najsrećnije izabrane, ali pre svega je problem što od 170 miliona novih para, da kažem direktnih para, svega 70 miliona ide u izgradnju, a sve ostalo ide u potrošnju. I ono što je najgore od svega je što, i ono zbog čega mi ne bi glasali za rebalans da smo ostali u sali, je subvencija javnim preduzećima. To je nešto što je zaista tragično. Od 5,5 miliona subvencije idu na 20,5 miliona, dakle novih 15 miliona se upumpava u tri preduzeća. Radi se o javnom komunalnim preduzećima, vodovodu, komunalnim uslugama i putevima, gde se očigledna namera je da se od gubitaša naprave veštački pozitivne firme, odnosno dobri direktori, time što će dati suve pare, što bi mi rekli narodski, odnosno budžetski novac, koji će se koristiti, bojimo se, već je krenulo s tim, za otpremnine radnicima koje će biti politički otpušteni i za krpljenje rupa koje su napravljene ili opravdano ili neopravdano, tako da na kraju tog perioda svi direktori mogu da izađu kao direktori koji su popravili finansijsko stanje u svojoj firmi, a iza svega stoji budžet koji je itekako mogao koristiti da se upotrebi. Ono što je tek novina koju uvodi ova vlast je da se politički obračunava sa opozicijom tako što otpušta radnike, članove stranaka opozicije koji imaju rešenja za stalno. Dakle, to sad nikad nije radilo. Ni u vreme DOS-a protiv SPS-a, tako da kažem, ni u vreme radikala protiv DS-a ili protiv nekih drugih. To je jedna loša odluka koja izaziva lančanu reakciju, dakle možemo očekivati da u buduće svaka nova opštinska vlast otpušta radnike iz protivničkih stranaka bez obzira da li oni zaista treba da rade na tim mestima i da li oni zaista treba da rade. I druga stvar je, ne vodeći računa o tome da li su radnici na određeno ili za stalno, kao što je u ovom ovdje slučaju. Mi smo imali juče jednu situaciju da je radnik puteva, koji je jedan od najstarijih po stažu u tom preduzeću, jer tamo ima mnogo novih radnika, otpušten uz obrazloženje da je tehnološki višak. Nama radi se o čovjeku koji je član DSS-a i otac jednog funkcionera DSS-a, sada se preti otpuštanjem u opštinskoj upravi, u drugim ustanovama, i to je nešto što zaista ne služi na čast nove vlasti. Naravno, niko ne treba da bude zaštićen, ali ne može biti razlog za otpuštanje veštačko pravljenje tehnološkog viška, i to po principu politike.